Trening je program tokom kojeg radimo na razvoju veština kod polaznika i uvek nam je cilj da i nakon treninga vidimo promjene kod polaznika. I ono što odlikuje treninge jeste praktičnost, jednostavnost i otvorenost. Bazira se na interaktivnoj metodologiji, a to znači da radimo kroz vežbe, kroz razne igre uloga i kroz diskusiju gde zapravo vodimo polaznike da vežbaju veštine koje su unapred definisane. Preporuke su uglavnom da nakon nekoliko godina kada provedete na jednom radnom mestu promenite radno okruženje zbog monotonosti, da vam posao nije dosadan, međutim na ovom radnom mestu nikada nije dosadno. Uvek imate nove polaznike, nove organizacije koje je potrebno dodatno upoznati, način na koji oni funkcionišu. Tu su i nove teme treninga koje je potrebno istražiti i dodatno ispremiti. I sve vreme ste podrška polaznicima i sve dok promena kod ljudi, i to je razlog zbog čega i volim ovaj posao. Sebe vidim u Balansu kao trenera mekih veština, odnosno veština komunikacije. Meke veštine ili soft skills su naše lične sposobnosti, naše lične veštine koje nam pomažu da dobro funkcionišemo zapravo u poslovnom i u privatnom okruženju, i organizacije sve više prepoznaju značaj mekih veština i sve više ulažu u njihov razvoj, jer to ukazuje na uspešnost organizacije. I kolektiv inače kada primeti da osoba poseduje meke veštine, ona bude dobro prihvaćena i u timu, bude prijatno sa njom raditi. Svoju ulogu trenera vidim kao podršku polaznicima, da im ukažem na kojim poljima to mogu još dodatno raditi i na koji način zapravo, koje akcije je potrebno da preuzmu kako bi razvili svoje veštine. Komunikacija je životna veština, veština koju mi svakodnevno koristimo, i u onim trenucima kada ćutimo mi komuniciramo. I komunikacija je prepoznata kao jedna najvažnija veština i od strane organizacije. I kako prepoznati osobu koja dobro komunicira? To je osoba koja jako dobro sluša, prilagođava komunikaciju sagovorniku, iznosi svoje mišljenje na jedan socijalno adekvatan način, i kroz sve te veštine zapravo gradimo jedan dobar odnos. I ja na komunikaciju gledam nekako kao na umetnost i igranje rečima, gde vi svoje ideje i misli prilagođavate, odnosno na jedan jasan i smislen način iskazujete. Trening je za sve osobe koje imaju potrebu da razvijaju određene veštine, da li će to raditi individualno ili u grupi, to je na njima naravno da odluče, ali ono što su iskustva jeste da kroz grupe zapravo ljudi dele iskustva, dele načine rešavanja problema, i to jako bude ljudima korisno. Za mene Balans i Marija, ja volim to da kažem, će uvek biti kamen temeljac moje karijere. Na prvom susretu sa Marijom nekako sam odmah osetila da imamo iste vrednosne sisteme, a to je da verujemo u razvoj i verujemo u ljudski potencijal. I ono što mi je dodatna vrednost Balansa bila usmerenost na ljude, odnosno na negovanje međuljudskih odnosa.